Danas sa Elanom negujemo tradiciju. Predstavljamo vam bele poklade, praznik Slovena, čiji su koreni paganski. Međutim, danas se vezuju za početak hrišćanskog obeležavanja velikog uskršnjeg posta. Poslednji dan pred početak posta nazivao se pokladama. Najveći značaj pridodavao se belim pokladama, koje padaju u oči uskršnjeg posta, najvećeg i najstrožeg posta u godini. Intenzivno se proslavljala cijela nedelja koja je prethodila postu, takozvana bela nedelja, a njen vrhunac bile su bele poklade. Na taj dan priređivali su se velike gozbe u kojoj su učestvovali svi ukućani. Spremalo su se mnogobrojna jela, ljudi su nastavili da što više pojedu i popiju jer ih je čekao više nedeljni period uzdržavanja. Bele poklade bile su dan dobrog raspoloženja. Svi koji su se zamerili nekom bližnjem ili napravili neku štetu, išli su da traže oproštaj na taj dan. U veliki sveti post verovalo se da treba ući čist i oslobođen greha. Dobro raspoloženje također se ispoljavalo kroz zabavu, pesmu i igru. Najzanimljiviji deo bili su maskirani ophodi. Najčešće su učesnici bili muškarci, oni su glumili i muške i ženske uloge. Pošto su poklade predstavljale prelaz između dva sasvim različita perioda, verovalo se da se tad pojavljaju zle demonske sile i veštice. Da bi se zaštitili od njih, seljaci su se koristili različitim sredstvima. Negde su se mazali belim lukom, negde palili obuću u vatri. Cilj je bio oterati veštice smradom. Ipak, najrasprostranjenije su bile obredne vatre. One su se nazivale olalijama. Verovalo se da vatra čisti vazduh od nečistih sila. Na ovaj praznik praktikovalo se i gatanje i vračanje. Jedan takav običaj bilo je i takozvano lamkanje. Domaćin bi u sumrak uzeo kuvano jaje, iglom provukao konac kroz njega i zakačio da visi sa tavanice. Ukućani su morali da uhvate jaje zubima. Onaj ko bi uhvatio jaje imao bi pravo i da ga pojede. Posle lamkanja domaćin bi zapalio konac. Ako bi odjednom izgoreo do kraja, smatralo se to dobrim predznakom. Vatru palimo, tako sta običaj za zdravlje, za decu, za napredak u kuću i tako. Jaje isto se za zdravlje, za dečicu. I šta simbolizuje to jaje? Pa to je jaje kao zdravlje, nešto napredak u kuću, za domaćina, za i tako to. I ko prvi uhvati jaje? Jaje uhvati, znači on je kao zdrav, uvek pari ima puno, znači prvi uhvatio i tako. Nekad se skupimo kao ove godine, što smo uradili ranije, i onda idemo. Danas smo, može da se viče, moglo bi da se viče domaćine, daj neko jaje, ali mi to sada nismo hteli da uradimo. A jel pevate neke pesmice? Pa mogu se pevati pesme neke uz muziku ili sa nekim instrumentom da pođete. A u koga ste se vi maskirali? Veljko je baba, a ja sam deda. A najmlađi brat? Najmlađi se nije maskirao, još nije. Pošto on je alergičan na jaja, pa ne bi trebalo baš da ide gde ih ima toliko. I što da mi ispričate malo o običajima, kako to vi praktikujete u vašem selu? Pa evo već mislim da je 10 godina sad kako ovo masovno radimo, a
to su od starina, još od naših stari su to praktikovali i radili, taj običaj Bele nedelje kada se maskiraju u mladi mladoženju i onda sve svatove idu od kuće do kuće. Normalno svako da ili jaja ili slanine ili već šta je to ranije bilo. Sad više se počastio malo, već je vrijeme drugačije, pa mada i sada ima ljudi koji daju jaja. Ima i sad i jaja, ima i slatkiše, ima i... Da, svakako šta ima. Tako da idemo od kuće do kuće, odnosno tamo ko želi da primi maskirane, onda tu bude malo svira muzika i tako obiđemo celo selo. Posle toga idemo u sali, tamo imamo organizovan ručak i posle kad padne mrak pali se vatra, igrička i onda se to preskaču, momci i devojke preskaču vatru i time se završava običaj. Isto i to je lepo da se vidi, da se prikaže. Obično ovdje u okolinu, ja mislim da u opštinu Jagodinu retko gde u koje selo, možda i još neko selo, ali se to gasi polako. A mi to držimo još uvijek, trudimo se da organizujemo to, da radimo, da uključimo malo našu omladinu, naši stari ljudi, srednja generacija i sad da sve, kao borimo se još mi, sad dok će da treba, to će da vidimo. Jeste činjenica da sela polako da miru, da nas sve manje i manje ima, ali evo, još malo nas ima ovde, pa još uvijek to radimo. Držite se. Da. Držimo se. Dobro, zahvaljujući imamo i kulturno-umetničko društvo koje radi, tako da u okviru njega svi smo tu. Da stavimo tamo! Koja je godina ovo kako se već maskirate? Od kako smo krenuli u 8. 7. I to radi, vi se svi družite ili... Da. A ili radi još neko u selu? Pa da. Ali mala deca i stariji. Ali više manja deca, mislim. Izuzetno. A ili radite još nešto ili ima neki običaj koji praktikujete? Pa da, ali vrlo slabo. Na primjer u mojoj ulici postoji običaj da se pravi takozvani pirivej. To je ogromna logorska vatra gde se svi iz ulica okupe i na tom jednom polju zapale veliku vatru i tako se okupljaju, piju vino i pričamo. Dobro, još neko zna nešto obično. Znate uopšte čemu se radi ovde, zašto se ovo održava? A šta je, na osnovu čega je zasnovana ta tradicija? Pa, to je na početku godine, to je na početku, ali treba da se održava to svake godine da bi godina bila plodna. Evo svirate nešto? Ili imate neku tačku? Imamo i frugu. Hoćete da predstavite nešto, šta ste spremili? Sijarko sunce sa Kosova, ne damo te zemljo duša nova, ne damo te zemljo Nemanjića, Obilića, braće Jugovića. U okolini Jagodine ovaj praznik je mahom izumro. Običaji su se uglavnom sveli na dečicu koje se ujutro maskiraju i idu od kuće do kuće skupljajući jaja i slatkiše. Ipak, u svakom selu postoji grupica tradicionalista koji i dalje neguju ovaj običaj, ne dozvoljavajući da se zaboravi zauvek. Mina nevesinja, Sava, Lovčena i Šare, kliče srpsko, ustani Lazare.